peu avoir Dorn. Molim te, Atroxe, jebo mater svoju! Ne znam kako je ovako loš ovaj lik. Svaki play treba mu 15 sekundi da vidi, jebote. Brate, molim vas uradite nešto, imaš ignite, imaš flash, izudarao sam jednog i drugog, brate, i samo mene udaraju i niko nije ništa uradio, brate. Mene radnjaka nisu ubili. Sad je ovaj doktor igrice uzao pentakill. Dobro. GG! Nemo da mi zvano. Uf, ne bi bilo loš. Ajmo sljedeći game. Probam mušku. Al, brate, trolujemo, sami morali fight, smo baš ne srlovali.
Ne bi dovolj to. A možda moram. Moram. Ovo je ovdje. Bi. Ne možem nam dubio u životu. Ne znam šta je pokušao liko. Malo sam dolgo tam. Znači imam insane damage. Fucking shit, ohohoho! Šta se dešava ljudi, holy fuck, Jovan brat donirao 2 soma zvezdica, kaže da ti se nađe, hvala ti puno brat moj, 2 soma zvezdica uletelo bratu, hvala ti puno, zaista, zaista od srca ti hvala. Čekaj, on mene one shot toliko. Zanimljivo. Svim sad kad ljudi ostavaju, brate, sa mnom. Ja sam kupio dosta vremena baš. Radio sam im decent damage. Did you? 2-1.